Zimsko računanje vremena u Srbiji počeće u noći između subote i nedelje, kada će se kazaljke u 3 posle ponoći vratiti 1 sat unazad. Ipak sve je više onih koji smatraju da bi zbog uštede struje trebalo da ostanemo na letnjem računanju vremena. Uvođenjem zimskog računanja vremena dan će se skratiti za 1 sat, pa će mrak, na primjer, umesto u 17.30 padati već oko 16.30. Da, a o predlogu Evropske komisije iz 2018. godine da se poslednje nedelje marta i oktobra ukine sezonsko pomeranje sata, još uvek nije postignuta saglasnost. Zemljama članicama prepuštena je takva odluka. Srbija je odlučila da nastavi sa pomeranjem kazaljki na satovima kao i do sada zbog usklađenosti sa većim delom Evrope. E, kada je o pomeranju sata reč, veoma je bitna i ušteda električne energije, ako se do nje zaista može i doći. Pitali smo građane šta misle o pomeranju sata i da li je uopšte neophodno. Bespotrebno. Samo nas maltretiraju. Mislite da dobijamo nešto time? Pa ne dobijamo ništa, samo gubimo. Pa meni ne smeta nikako pomeranje sata. Sve jedno mislim. Pa mislim da ne bi trebalo se pomera. Zašto? Pa navikli, da se naviknem na jedno vreme, da se radi po tom vremenu. Ne znam zašto ga pomerati. Da mislite da dobijemo nešto tim pomeranjem? Ništa ne dobijemo. Samo nam poremeti ustajanje, dolaženje na posao i ostalo. Znači, po meni to ne bi trebalo menjati. Uskladiti već ili sa tim nekim evropskim i sa svetskim, ostaviti tu i tako je to. Pa sad smo se navikli na ovo vreme i sad opet se vraćamo na neko novo vreme. Meni lično ne smeta, ali mnogima smeta. O ovoj temi za Tanjug govori fizičar Slobodan Bubnjević. Gospodine Bubnjeviću, hvala vam najpre što govorite za Tanjug. Evo za početak, da li možemo da kažemo da će se, kada pređemo na zimsko računanje vremena, više struje trošiti u jutarnjim satima jer kasnije sviće? Pa, to je svakako jedan od efekata o kojem se ponekad govori, ali on je u poređenju sa činjenicom da tokom cele sezone u vreme letnjeg računanja vremena se napravi znatna ušteda, onda se teško može govoriti o poređenju sa nečem što se dešava sada u narednih 10 dana. Dakle, kod nas je prema zakonu o računanju vremena uređeno da posljednjeg vikenda u oktobru mesecu se prosto vraćamo nazad na ono što mi nazivamo zimskim računanjem vremena, ali to je zapravo prirodno astronomsko vreme u kom živimo u ovom delu Evrope. Dakle, mi se zapravo nalazimo na krajnjem istoku srednjeevropske časovne zone i nama pripada ovo vreme, dakle, to je ono prirodno vreme koje je ovde. Ono se razlikuje za one putnike koji često idu na zapad, njima je to dosta jasno da ovde obično sunce zalazi mnogo ranije nego, na primjer, u Parizu ili u tim gradovima zapada, iako smo u istoj časovnoj zoni, ali to je posledica činjenice da smo mi na krajnjem istoku i zbog toga ljudi često kažu da, pošto je postalo vrlo nepopularno ovo pomeranje kazaljki, da bi voleli da ostanu u letnjem računanju vremena, ali to nije naše astronomsko vreme. Dakle, i to bi praktično značilo da smo u praksi promenili časovnu zonu u kojoj se nalazi. Na koji način su moguće uopšte energetske uštede ako pričamo o pomeranju sata? Pa, znate kako, ukazno vreme, ono se tako zove, dakle, ovo promena sata, kako to kažemo, je zapravo uređeno zbog toga što su navike ljudi zapravo vezane za neke fiksne termine. Radno vreme uglavnom u Srbiji, kao i većem delu Evrope, počinje u 9 časova, negde počinje u pola 8 ili 8 sati, ali to zbog toga što je dan koji ljudi koriste postavljen tako kako je postavljen, a sunce prosto, dakle, ono prividno kretanje sunca, dakle, pošto se zemlja zapravo okreće oko sunca, čini da u određenom delu godine, tokom letnjih meseci, ono mnogo ranije izlazi nego što ljudske aktivnosti počinju i zbog toga zapravo imamo jedan koristan deo obdanice kada ne bismo morali zapravo da trošimo energiju kad mi spavamo i onda kasnije, dakle, po mraku obavljamo neke aktivnosti. Zbog toga je zapravo učinjeno to i potpuno je jasno i lako se pokazuje da zapravo kada ljudi po danu žive, dakle po obdanici,
tada dolazi do uštede u energiji, veća bezbednost za saobraćaju i tako dalje. Ono što je zamerka oko koje se diskutovalo pre 5 ili 6 godina je da zapravo sama ta promena koja se 2 puta godišnje dešava dovodi do velikog stresa i kod ljudi i kod sistema i organizacije, pa se merilo je da li je efekat te promene zapravo štetniji u poređenju sa uštedom koje se pravi, ali sve, čak i površne energetske analize pokazuju da energetske uštede ima, jer postoji onaj drugi aspekt u kojem retko mislimo, dakle da nije stvar u tome da nam energija treba samo za grejanje, nego ona nam sada, posebno za ove klimatske promene i veliki broj toplotnih talasa, treba i za hlađenje, a vi ako ustajete, dakle, leti u vreme kada je sunce već visoko na nebu, praktično palite klimu od ranih jutarnjih sati, ovako sa pomeranjem vremena se javlja jedna vrsta uštede i tokom letnjih meseci. Tako da u tom smislu, energetski gledano, to je nešto što je povoljno, ali s druge strane ima i kontrargumenta i zbog toga, pre svega u domenu, jel, stresa koji postoji. Ali podsjetit ću na sledeću stvar. Za sve ljude koji ustaju, na primjer, rano i obavljaju takve delatnosti i vezani su zapravo za jedan dramatičan, ajde kažemo, ritam funkcionisanja, ovaj vikend je nešto čemu se ljudi u principu raduju, kao što im je onaj martovski vikend kada se zapravo kraće spava, nešto vrlo, vrlo teško, tako da u tom smislu u jednom delu godine izgubite, ali u drugom delu, dakle sad s jeseni, dobijete 1 sat duže spavanja, što će biti prilika ovog vikenda. Jedna rečenica koja je, verujem, vama poznata, a siguran sam da će biti interesantna i našim gledalcima. Rano sam se probudio i iznenadio što je sunce izašlo mnogo pre nego što je uobičajeno. To je u jednom šaljivom tekstu davne 1784. godine zabeležio američki političar Benjamin Franklin. On je čak predložio da se topovskom paljbom na trgovima u zoru bude građani u njihovu sobstvenu korist. Naime, Franklin je prvi predložio pomeranje sata, međutim, ono tada nije usvojeno. Pa nije on, dakle, ovo je tekovina 20. veka. Dakle, nakon industrijske revolucije, kada je zapravo potrošnja energenata postala relevantan ekonomski parametar i kad se zapravo moglo, jel, izračunati da će biti ekonomski povoljnije da do ovog pomeranja dođe i kad su društva postala organizovanija, kad su masovni mediji počeli da funkcionišu, onda je prosto bilo moguće uvesti ovu meru, one prvi predlozi su došli u Velikoj Britaniji, ali u Nemačkoj prvo uvedena, a kasnije se proširila celim svetom. Podsjetit ću da u našoj zemlji dugo nije bilo zakona koje je reguliše, nego je vlada prilikom svake, jel, promene koja je trebala da usledi, morala donese odluku o tome i zapravo nije bio fiksiran taj termin kada se to događa. Otkako imamo zakon, to je već dosta dugo, ova stvar je potpuno regulisana, ali pošto ste lepo citirali Franklina, podsjetit ću da pre njega, dakle pre doba prosvetiteljstva, se vreme merilo na neke druge načine i danas je dosta neshvatljivo modernom čoveku da zapravo dužina samog sata nije bila ista tokom cele godine. Dakle, ljudima je vreme počinjalo u istom trenutku, je bio početak dana, dakle to je zapravo bio nulti sat, dakle kada svane sunce, i tad su počinjale dnevne aktivnosti. Čovek se usklađivao kao i životinje što čine prema tome kad je sunce izašlo i kada zalazi. Obdanica se u stvari kad je duža, nju su činili sati koji su zapravo duži, to je takozvano temporalno merenje vremena, a oni su se, jel, skraćivali kako godina prolazi. I u davnoj prošlosti vreme nije bilo tako mereno kao danas, dakle gde svi vrlo precizno određujemo te vremenske intervale, oni su se menjali u zavisnosti od toga koliko je dugo sunce na nebu. U tom i takvom vremenu čovjek je živio potpuno u skladu sa prirodom. Danas kada kritičari ovakvih, jel, rešenja koje su ekonomski povoljna govore da treba da se vratimo prirodi i tako dalje, prosto zanemaruju činjenicu da mi ne možemo da se vratimo na takvo, ajde kažemo, nepredvidljivo i nepouzdano merenje vremena koje je potpuno oslonjeno na prirodu iz obilja različitih razloga. I na kraju dana ukazno vreme je naš način, dakle, gde su se ljudi dogovorili da pokušamo da više provodimo vremena na suncu, zapravo da više budemo u skladu sa prirodom, jer ono je ispravka nekih, ajde kažemo, navika koje ljudi imaju, jedne organizacije života
koja zapravo ne haje mnogo za prirodu i onda nam se dešava da nam sunce bude visoko na nebu, a mi tek ustajemo. Dakle, ovo je način da probamo da se usaglasimo. Redko kad se Bubnjeviću, zapravo debata o letnjem vremenu traje već nekoliko godina unazad u zemljama Evropske unije. Ona je dostigla usijanje u godini uoči pandemije virusa korona, da bi potom ponovo bila ostavljena sa strane. Šta u tom smislu možemo da očekujemo? Da li će se debata uopšte o pomeranju kazaljki na satu nastaviti? Šta vi očekujete? Ako niste oštro već zauzeli stav, a većina ljudi nije, mislim i da ste oštro protiv ili za, i kad slušate ovu priču vidite da zapravo tu nije reč samo o energetskim uštedama ili o medicini, dakle da je to kao vreme prožima naše živote i ovde imamo puno različitih aspekata koji treba da se uzmu i sada ako živite u zemlji koja je kao naša, koju zapravo dobar deo dana prolazi po mraku i potrebno nam je više sunca, onda imate jednu logiku u vezi s ovim. Ali ako živite na severu Evrope, gde imate i neke druge, zbog prosto položaja geografskog, neke druge efekte, dakle imate i one takozvane bele noći i ostalo, tada vam ukazno vreme ne čini onu korist koju čini ovde na jugu Evrope. I tako je pre više od 10 godina, možda čak i jače, su zemlje severa Evrope počele da i preispituju ovu praksu i da radi različite analize. Pre svega je to uradila Ruska federacija, koja je zemlja sa ogromnim brojem časovnih zona, i oni su ustanovili da njima nema koristi velike od ovog pomeranja i inspirisali neke druge zemlje severa Evrope da počnu da istražuju ovo pitanje. Nikada nije urađeno jedno panevropsko istraživanje koje bi za sve građane Evrope rekla... Ako se ne varamo, Rusija je 2011. još odustala od pomeranja sada. Da, oni su odustali od ukaznog vremena iz prostog razloga što u zemlji sa tako mnogo časovnih zona, sa belim noćima i uopšte generalno zemlje severa nemaju tako dobar efekt kao mi ovde na jugu, a na kraju krajeva ima i nekoliko drugih stvari. Dakle, zemlje juga Evrope dosta žive od turizma, obdanica ovde ima ulogu i u onom drugom delu, dakle, korišćenja, dakle, ekonomskog, tako da bitne su razlike tu, i onda Evropska komisija u želji, tamo pre nekih 10 godina, u želji desničarsko orijentisanih stranaka koje su zapravo bile inspirisane ovim istraživanjima i tom praksom iz Rusije, su zapravo odgovorile na to time što su pre nekih 6 godina pokrenule jedno veliko, ajde kažemo, online istraživanje gde su ljudi glasali o tome da li žele ili ne, i kad pogledate statistike, uglavnom su zemlje severa Evrope odreagovale i učestvovale u tome, i prevladalo je viđenje na toj anketi da bi trebalo ukinuti praksu ukaznog vremena, što se onda prelilo i na druge organe Evropske komisije, Evropske unije, koja je odlučila da onda dođe do ukidanja. Ali kad su sagledali zapravo suštinu da većina građana Evrope nije učestvovala u tome, da su evidentni ekonomski gubici, Evropska komisija je prosto odložila tu stvar, uoči epidemije se to događalo, onda je naišla epidemija i stvar je zapravo odložena u nedogled. Meni se čini da u celoj toj stvari nije ono što treba da nas brine kako će zapravo Evropska unija izaći na kraj sa tom odlukom i neusaglašenošću geografskoj koja postoji unutar nje, nego šta ćemo mi da radimo sa tim. Dakle, za nas bi bilo izuzetno pogubno na svim nivoima ako bismo odustali od toga da usaglašavamo merenje vremena sa našim neposrednim susedima i sa Evropom. Zato što najčešća stvar koja se dešava... Da li sada u Srbiji, recimo, postoji uopšte studija koja se bavi ovim pitanjem? Mi nemamo nijednu, kako bih rekao, nacionalnu studiju koja je uradila, dakle, precizno istraživanje da vidi efekte koji postoje. Dakle, mi možemo da uočimo, prosto zdravom logikom, da mi zaista smo mnogo manje na obdanici u poređenju s drugim delovima Evrope, i ako bi do toga došlo, mi bi u poređenju, dakle, mi i svi oni koji se nalaze na istoku ove vremenske časovne zone, bismo imali mnogo veće štete nego oni koji se na zapadu nalaze. U tom smislu to je nezgodno, ali s druge strane, ono što je meteorološki, dakle, ne meteorološki, nego meteorologija, nauka o merenju, jedan od osnovnih principa jeste da je potrebno usaglasiti se sa drugima kad vršite merenje, a to nije slučajno zato što sva rešenja
zapravo sva rešenja koje možete da smislite, koja ne idu u to da svi jednako merimo, uvek prave mnogo veće gubitke i po medicinu i praktično nema oblasti života koja ne bi bila oštećena ako bi mi izmislili neko svoje računanje vremena i odustali od usaglašavanja. Ali s druge strane onda zavisimo od drugih i hoću kažem, ovo nije baš bajna situacija za nas, tako da ova okolnost da se stvar u nedogled odlaže možda i najbolja za sve. Dobro, mnogo vam hvala gospodine Bubnjeviću što ste pričali za Tanju o ovoj temi. Samo bih za kratko htela da vas pitam da li se vi slažete sa čuvenom rečenicom Mome Kapora gdje u jednoj svojoj knjizi rekao petlovi najbolje znaju kada sviće. Pa ja bih dodao na to da je sunce ipak to koje zna pre petlova kada sviće. Dakle, ako se vratimo tome da pokušamo da živimo više na obdanici, onda ćemo... Možda, u stvari nije poenta koliko ćemo kilovat sati uštediti, ali zapravo kad živite na svetlo, onda je prosto život je lepši. Hvala vam mnogo na izdvojeno vremenu i što ste govorili za Tanjug. Za Tanjug je govorio fizičar Slobodan Bubnjević. A kako pomeranje vremena utiče na zdravlje ljudi, razgovaramo sa specijalistom medicine rada, profesorom doktorom Dušanom Vešovićem. Dobrodošli, hvala vam što govorite za Tanjug. Dobrodošli. Dobar dan i vama. Evo za početak, kada se dakle prelazi na zimsko računanje vremena, ono što je prva asocijacija mnogima je da će spavati sat vremena duže. Da, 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 to je lepa vest. To je lepa vest, čemu se mnogi raduju, a da li to... Ali kratko računanje. Da, da, da. E sad, da li to i na koji način utiče na zdravlje ljudi? Da. Ja bih se vratio korak unazad, da bi to pričali na tu temu, samo da kratko podsjetim vašu publiku o čemu se radi. Organizam zapravo ima nebrojano mnogo različitih regulatornih mehanizama. Znači, od glave do pete, sve sisteme u našem organizmu, ti regulatorni mehanizmi adaptiraju, prilagođavaju, organizuju funkcionalnost i tako dalje. I nervni sistem, i humoralni sistem, i hormone i tako dalje. I sve to u skladu sa takozvanim ritmom. Sve je vezano u organizam za neku cikličnost, ritmičnost, za neke periode. Jedan period u kome mi živimo, jednu cikličnost koju živimo je taj dnevno-noćni ritam, 24-satni ritam koji se zove još i cirkadijalni ritam u medicini. I u našem organizmu sve funkcije praktično funkcionišu na tom nivou, 24-satnom nivou, i krvni pritisak, i srčana frekvencija, i rad digestivnog sistema, prisustvo enzima u digestivnom sistemu, zato kažemo treba da jedemo u toku dana, ne u toku noći, jer u toku dana smo spremni za varenje, u toku noći nismo, pa nam to otežava san. Mozak, mišljenje, koncentracija, pažnja, tako je vezano za dnevne aktivnosti, noć je vezana za san, pa smo tu drugačije raspoloženi, metabolizam nam je drugačiji ujutru, drugačije uveče, hormonalni status nam je drugačiji u noćnim satima, jutarnjim i tako dalje, pa onda kada lekari kažu pacijentima radite hormonski status u 8 ujutru i u 4 popodne, to ima svoj razlog zašto. Jer ako se uradi u neko drugo vreme, možda ti rezultati neće biti najpodobniji za tumačenje. Znači, kada to znamo, znamo da onda i remećenje tog nekog ritma može da dovede do nekih zdravstvenih efekata, nekih problema. A kada pričamo o tome, baš sad ste pomenuli koliko je važno, nije slučajno što je odlučeno i da pomeranje sata bude baš za vikend? Baš za vikend, tako je. Da imamo barem toliko vremena, barem taj jedan dan da se prilagodimo. Što kažete, malo čas, super je, divna vest. Probudili smo se u 8, onda u stvari 7. Znači imamo još vremena da koristimo taj dan. U proleće je drugačija situacija. U proleće pa jurimo dan jer smo se kao uspavali. Što je slučaj sada sa ovim zimskim pomeranjem vremena, imat ćemo taj duži dan. Duže ćemo biti izloženi sunčevim zracima, ukoliko ih bude. Uglavnom bit će svetlosti, što je jako bitno za funkcionisanje nervnog sistema. To smo hteli baš da vas pitamo i to je malo detaljnije da nam objasnite. Koliko je važno to jutarnje sunce, da čim kada ustanemo, koje je u mogućnosti, mislim da postoje i brojne studije i istraživanja koje se bave baš tom temom, tog prvog sunca, svitanja. Koliko je važno da čovek upije to sunce? Vitamin D. Zapravo da. Zapravo mi se budimo onda kada... Naravno, čujemo i buku oko sebe, zato što u to neko vreme već je neko krenuo na posao, pa tad nas buka budi. Ali budimo se kada svetlost počinje da ulazi u prostor u kome se nalazimo. I ta svetlost preko očnog živca odlazi u nervni sistem i daje nam signal jutro je.
bilo bi najbolje da ustanemo u jutro, jer ja koji se bavim ovaj tim dobrim životnim navikama, to i same pacijentima, da se budimo u jutro, da ležemo uveče oko 11 sati. Zbog hormonskog statusa, prvenstveno zbog količine tog melatonina. Jer u večernjim satima, kako pada količina svetlosti oko nas, tako naš sistem, centralni nervni sistem, reaguje na taj pad količine svetlosti, stvarajući jedan hormon koji se zove melatonin. I taj melatonin počinje polako da raste uveče. Sad, u zimskim mesecima, on će da počne da raste i ranije, pošto je sumrak već u 5:30, da raste i da nas uvodi u san. Tako, ujutru, kada počinje da sviće, melatonin polako pada i mi izlazimo iz faze sna. A on je tokom noći na nekoj svojoj najvišoj vrednosti od 12 ujutru, odnosno 12 noću do 3 ujutru i onda polako opada. Tokom dana on je na minimalnoj vrednosti, ali tokom dana su neki drugi hormoni tu prisutni u organizmu koji obezbeđuju sad organizmu da bude, da ima energiju, mentalnu, fizičku, koncentraciju, pažnju, da uradi ono što je naumio i tako dalje. To su hormoni stresa, noradrenalin, adrenalin, kortizol i tako redom. Da, stručnjaci kažu da svako pomeranje sata jedan vid stresa za organizam. Jer bismo mogli da odredimo šta je veći stres, prelazak na letnje ili prelazak na zimsko računanje vremena? Ja mislim da je prelazak na letnje. Prelazak na letnje. Mada, znate šta, stres deluje na sve nas. To pomeranje sata. Sad imamo različite kategorije populacije. Imamo one koji su mlađi, imamo one koji su u nekom zrelije životnom dobu. Mlad organizam se brže prilagodi na novo nastalu životnu situaciju, jer njegovi adaptivni mehanizmi su još neistrošeni. Međutim, ovi koji su u nekom zrelijem životnom dobu, oni najčešće u tom životnom dobu imaju i određene bolesti. Tako da smo tu jako obazrivi kada su u pitanju hronični bolesnici, bolesnici koji imaju hronična oboljenja, kardiovaskularna, dijabetes, odnosno metabolička oboljenja, respiratorne oboljenja i tako dalje. I kod tih osoba postoji jedna sada povećana opreznost. Oni se sporije prilagođavaju, a već imaju jednu osnovu u organizmu koja je ne tako dobra, koja može da se u tim trenucima prilagođavanja malo poremeti i da dođe do nekih težih situacija. A koji su to simptomi koje prvo osetimo kada pričamo o pomeranju sata i kada pričate o hroničnim bolesnicima, pretpostavljam da je njihovo osjećanje intenzivnije? Jeste. Ono što mi možemo da osetimo jeste taj jedan stanje umora. Pada nam koncentracija, pada nam pažnja, mentalno smo umorni, ne donosimo zaključke brzo, ali osjećamo jedan fizički zamor. Teško nam je da one rutinske stvari koje radimo u životu odradimo kako valja, brzo sad ovog trenutka. Dolazi i do promene u krvnom pritisku, to je sad posebna situacija ukoliko imamo kardiovaskularne pacijente, tada mogu da se javi moždani udari, srčani udari, može da dođe i do aritmija i zato pričamo o toj kategoriji pacijenata kao jednoj posebno osetljivoj i vulnerabilnoj kategoriji koja treba da obrati pažnju na ovaj sad vremenski period. Ne sme da dozvoli sebi da nema terapiju koja je prepisana od strane lekara kao jedna hronična terapija. A što još možete da im preporučite osim terapije? Postoji nešto što oni mogu sami da urade da bi olakšali prosto taj prelaz? Da. Trebaju bi, ako već nemaju te dobre životne navike, da krenu od danas. Znači, imaju dva dana da ih uvedu u svoj život. Vi ste nas ovde poslužili vodom. Neophodno je da unosimo dovoljnu količinu vode. Ne pričamo o tečnosti, kako to obično drugi savjetuju. Ja pričam o vodi, jer voda čini 80-85% od našeg organizma, koji postepeno pada. Da bi održali tu homeostazu vode u organizmu, sa vodom održavaju i dobar krvni pritisak, ali sa vodom se i reguliše telesna temperatura koja ovih dana je u nekim izazovima jer je izuzetno toplo za ovo doba godine, tako da organizam troši više vode za održavanje telesne temperature nego što bi trošio inače, jer pored ovoga što smo pričali sada, cirkadijalni ritam, znači 24-satni, mi imamo neki ritam i na kvartalnom nivou, smena godišnjih doba, mi sad očekujemo, naš organizam očekuje, pamti iz prethodnih vremena da ulazimo u jesen, a zapravo temperature nisu, evo kolega, pre neki dan došao iz Budve sa drugog letovanja.
Znači, unos vode, redovni obroci, doručak, ručak večera za zdrave prave osobe, za naravno one koje rastu, da imaju neke zdrave međuobroke, za osobe koje imaju metaboličke probleme, dijabetes, ishrana u skladu sa onim što je preporučeno od strane lekara, a ne improvizacija. Naravno, tu je san jako bitan. Odlazak na san u večernjim satima, koji će sad biti malo pomereno, je od esencijalnog značaja, jer u toku sna naš organizam, svi sistemi organa u našem organizmu se u potpunosti, ili bi trebalo da se u potpunosti, regenerišu, repariraju i spremaju za sutrašnji dan, uključujući i imunski sistem. I ako se to desi, mi sutra ustajemo odmorni, puni energije, elana, krećemo, završavamo posao. Međutim, ukoliko se to ne desi, ukoliko legnemo u 2 ujutru, 3 ujutru, mi smo preskočili taj pik melatonina između 12 sati, odnosno ponoći i 3 ujutru, nemamo dovoljno melatonina. Jedna noć možda nije problem, dve noći također nisu problem, ali ako imamo hronicitet takvih dešavanja, te loše navike, nećemo imati dovoljno melatonina, nećemo imati dobru funkciju imunskog sistema i prvom virusu bit ćemo plen. Kada govorite, vratio bi se na ono što ste pomenuli, period adaptacije. Da. Prosto sada smo negde u periodu godine kada preko dana je poprilično toplo, možemo se složiti. Jutra, večer i noći su hladni. Vrlo sveže, vrlo sveže. I to je nešto što nam prevelike svakako... Prevelike su razlike u temperaturama i do 15 stepeni. Svakako... I 20, evo u jednom gradu na istoku Srbije je bilo minus 1 pre neki dan. To je nešto što nama svakako izaziva jednu vrstu umora. E sad, na sve to će doći pomeranje sata. Koji je taj neki period adaptacije, evo da kažemo i kod mlađih i kod starih ljudi, pogotovo kod hroničnih bolesnika, koje je sad to vreme koje je potrebno da prođe nakon što dođe do pomeranja sata, da se organizam dovede u normalu? To je nešto slično takozvanom jet lagu. Kada idemo iz jedne zone, odnosno iz jednog kraja zemlje kugle na drugi, pa onda jurimo časovnik, pomera se ili unapred. I nije isto ići u nazad ili napred. Pa nije isto. Kad idemo tamo na zapad, onda se lakše prilagodimo jer dođemo u dan. Ali kad idemo sa zapada na istok i pri tome dugo putujemo preko Atlantika, recimo, onda nakon dugo putovanja, krenuli smo u dan, mi dođemo u ranu zoru, to je onda problematično. Taj jet lag, kažu istraživanja, opet individualno. Osobi treba vremena da se prilagodi, ali otprilike treba onoliko dana koliko je sati vremenska razlika. Znači, putujete 7 sati vremensku razliku, ajde kažemo 7 dana. Opet je individualno. Sve u ovim istraživanjima koje su se bavili pomeranje sata u Evropskoj uniji, neka rezultati su pokazali da se neko adaptira za par dana, a adaptacija pojedinih grupa ljudi ide i do 2 nedelje. Tako da negde mislim da... Ja sada pričam o hroničnim bolesnicima ili... O hroničnim bolesnicima, do 2 nedelje. Najčešće je to negde do 7 dana. Htjela sam da vas pitam, konkretno, pretpostavljam da imate neke informacije kada su konkretno ovi vikendi, kada se pomera sat. Da li su pozivi upućeni hitnoj pomoći, pretpostavljamo da su češći? Koliko ste imali prilike da se susretete sa tim? Ja ne radim u hitnoj pomoći, ali znam iz miljeja u kome radim da uvek u vreme... odnosno u vremenskom periodu kada dolazi do pomeranja sata, dolazi i do učestalih poziva kolegama iz hitne pomoći. I to su upravo ta vulnerabilna populacija, naši sugrađani koji imaju te neke hronične bolesti, možda se desi da nemaju adekvatnu terapiju, možda se desi da su zaboravili, možda se desi da uzimaju terapiju povremeno tu i tamo kad osete te gobe, kako oni kažu. I zato u ovim obraćanjima, evo priliku koristim da kažem, hronična terapija, odnosno terapija za te hronične stanja mora se uzima svakodnevno da ne bi došlo do nekih komplikacija u ovakvim situacijama kao što je sada. Kako to naš narod radi, uzima se terapija tek onda kada se osjeti da je došlo do problema. Znam, ali tad je možda to i posljednja opomena i tad je kasno. Zato mora da pričamo, da radimo na toj edukaciji, da znamo kako da preveniramo neke stvari, a ako već nismo prevenirali stvari, onda barem da preveniramo komplikacije već novonastalih promjena, poremećaja zdravstvenog stanja. Zato sada i pričamo ovo i na vreme, što bi se reklo, bavimo se tim. Recite nam sa medicinske strane, pošto dobar broj zemalja još uvijek se nije odlučio za to da li će zadržati letnje ili zimsko računanje vremena. Ostavit ćemo tu odluku njima. Šta je za nas najbolje? Šta bi recimo za Srbiju bilo najbolje, s obzirom na podnevlje gdje se nalazimo i tako dalje? Ja koliko sam pratio, mi smo negde još iz doba bivše Jugoslavije ušli u taj sistem pomeranja sata 1983. godine i na nivou Evropske unije
nije postignut taj konsensus. Da li će se sad menjati ili neće se menjati, tako da smo mi i dalje u tom nekom, da kažemo, razmišljenju šta uraditi. Sa medicinske stanovišta imamo jednu sliku, a sa stanovišta vremenskih zona koje bi se javili sad u Evropi imamo drugu sliku, što će možda usloviti promenu, otežane tranzicije, transporta. Pa da, i uopšte što nam je pričao fizičar malo pre o energetskim i uštedama, to je već neka druga strana priča. Da, to je već neka druga strana medalje. Pa mi kad se naučimo na jedan ritam, da li je sad ovaj ili onaj, najbolje ćemo funkcionisati u tom ritmu. Jer svako, ono što sam malo pre na početku na uvodu rekao, mi smo u nekim ritmovima, u nekim ciklusima, u nekim vibracijama i ako promenimo to, to je stres za nas. To je jednostavno stres za organizam, neko će se pre, neko će se kasnije adaptirati. Svi će se adaptirati jer taj sat vremena nije velika razlika, ali nekom u datom trenutku predstavlja problem. Šta da savjetujemo ljudima, recimo, koji evo za kraj, koji odlaze na spavanje, recimo, u 10 sati, sutra će biti, odnosno preko sutra će biti 9, da li da se pridržavaju toga ili da si dalje samo drže onog vremena na koje su navikli? Da, nemoj da se drže onog vremena koje su navikli, neka prate sat, pa neka idu u krevet onda kada sat pokazuje, to je pola 11:11, neka bude i pola 12, ali da budu u snu pola 12, pa nadalje da obezbede sebi dovoljan količinu melatonina. Navići će se neko za dan, neko za dva, neko za tri, ući će u taj novi ritam. Tako da će se buditi ujutru u ono vreme kada sad pokazuje, ne u ono vreme kada, što je rekao gospodin Petlović Kukuriću, a i oni će kukuricati u to vreme jer oni znaju kada je zora zbog svetlosti. Mnogo vam hvala što ste o ovoj temi govorili za Tanjug. Nadamo se da smo našim gledalacima razjasnili šta to treba da rade u narednih par dana kako bi sebi olakšali. Hvala vam još jednako. Hvala vama.